Gospodo novinari, nadam se da ovo neće biti zadnja konferencija za štampu u toku ove godine. Spremamo još jedno iznenađenje u toku sledeće nedelje za vas. Danas smo se okupili da damo dve informacije našim građanima, nama, građanima i korisnicima usluge opšte bolnice Pirot. Lekari opšte bolnice Pirot, dva lekara, dva specijalista hirurgije, dva lekara specijalista ginekologije i akušerstva su proveli nedelju dana u Češkoj, u organizaciji Češke razvojne agencije, zahvaljujući našoj saradnji sa njima. Posetili su univerzitetsku bolnicu u Olomoucu, stekli neka iskustva i videli neke nove načine organizacije rada. Nadamo se da će sve to biti naknadno primenjivano i potrebljeno u svakodnevnom našem radu. Iz tog razloga ja bih dao reč kolegama koji bi s par komentara svojih i svojih zapažanja rekli šta su videli, šta su uradili i čemu možemo da se nadamo.